Evo da počnemo razgovor sa vama, da se osvrnemo sada na sve ove nove vesti koje se tiču nestanka male Danke Ilić. Rekla sam i u samoj najavi, stručnici su 4 meseca analizirali DNK materijale i ništa nije pronađeno što bi raspetljalo ovaj slučaj u ovom trenutku. Čini mi se da samo se to klupko sve više i više zapetljava prethodnih meseci i nemamo trenutno taj neki pravac koji bi nas vodio ka razrešenju ovog slučaja. Najnoviji rezultati forenzike pokazuju da na predmetima obući i odeći osumnjičenih nije bilo tragova Danke Ilić. Da li ovo sada baca neko novo svetlo na istragu? Pa, očigledno ne. Očekivati da će tragovi DNK od devojčice koja je bila ispred svoje uslovno kuće dospeti do njihove odeće, do njihovih oruđa je bila jedna potencijalna priča i u stvari moralo je da se eliminiše takav jedan vid eventualnog postojanja DNK rezultata. I tako treba posmatrati. Prvo, broj od 400 uzoraka je više rezultat presije i karaktera događaja, a to je pre svega radi se o detetu koje je nestalo i za koje se opravdano sumnja da je ubijeno. I onda vi morate da idete u jednom širokom zahvatu i da tako sve nešto uradite, da eliminišete potencijalno, to uopšte nisu ni primarni tragovi, niti sekundarni. To su potencijalno mogli da budu tercijarni tragovi. A znači tercijarni tragovi, oni su minimalni, niti imaju, da kažem, ajde, nije bilo zaočekivati da će tragovi od DNK tragovi od male Danke biti zatečeni na tim predmetima, ali jednostavno eliminacija u tom nekom postupku je uobičajena priča, pa onda eliminišite jedno, drugo, treće da biste neke stvari doveli na svoje mesto i tako treba posmatrati. Evo, kažem, ogroman broj. Znate, jedna DNK analiza traje dosta dugo, nije ona, a posebno ako ima... Dakle, ova 4 meseca nisu ništa neuobičajeno za ovoliku količinu materijala. Apsolutno, pa ne, pa mislim, ne možete vi nekoliko tragova, pa treba nekoliko dana da se uradi. Jednostavno, postoji postupak koji treba ispoštovati. Svaki trag treba pregledati vizuelno, pa onda posmatrati da li tu nešto postoji interesantno, pa fokusirati se na to, pa ne znam, rezultati su to što jesu i... U suštini, pazite, DNK analiza nije postojala do unazad nekog vremena. A jednako su se vodila suđenja i ljudi su bili osuđivani na sve moguće kazne. Hoćete da kažete da i bez bilo kakvih dokaza te vrste mogli bismo ipak da očekujemo? Hoću samo da kažem da svaki slučaj je slučaj za sebe i karakter tragova i njihov raspored, šta vi zateknete, i uvek različite. Dakle, nekad smo radili bez DNK tragove, pa su, recimo, nalaz krvne grupe, koja je krvnogrupna pripadnost, onako jedna gruba podela svih ljudi na nekoliko grupa, 4, jel da, je bila nekad dovoljna za nekakve presude, a to ništa nije bilo specifično. E sada tražimo da imamo DNK, pa ne mora DNK da bude prisutna kao trag, kao nešto što će detektovati, posebno u ovakvom slučaju. Koliko se događa odvijao, a verujem da jeste onako kako je jedan od okrivljenih u prvom trenutku sve opisivo, tu nije bila nekakva situacija za očekivati mnogo nekakvih DNK tragova. Posebno u tom ambijentu što je to bilo sve tako, da kažem, zagađeno i što su oni koristili taj auto u naknadnom periodu. Znači, to su sve uslovi koji eliminišu potencijalno minimalnu mogućnost da bude prisutstvo nekakvih DNK tragova. Dobro, ali Maja, kakvo je vaše mišljenje sada u vezi sa ovim slučajem nakon 4-5 meseci od njenog nestanka? Imali smo prilike u medijima da pročitamo prethodnih dana i ovu vest koju sam također rekla u najavi da je Dankin deda izjavio da je otac jednog od osumnjičenih, Dragijević, je objavio da se devojčica nalazi u Dizeldorfu u Nemačkoj. Da li to sada može odvesti istragu i u tom pravcu? Pre svega, ta izjava je nama svima poznata u medijima i propratili smo, jel te, sve te informacije i komentare. Mislim, malo je nerealno i samim tim odaje utisak da je to lažni profil i da je samo prosto, da kažemo, još veće pokušaj da se još više zamuti ovaj ceo slučaj i cela priča, tako da opravdano činjenično stanje pokazuje da jedan gospodin, mislim čovek, nije mogao sam da napravi profil i da daje takve izjave, tako da neka osoba, gospodin ili gospođe koja se bavi takvim, da kažemo, prognozama slažnog profila zaista ne pomaže puno u ovom slučaju. Ono što je jako važno da kažemo od samog, da kažemo, nekog procesa kada nisu pronađeni neki konkretni dokazi o ubistvu male Danke Ilić, jedina rečenica koju ću ponoviti sada je bez tela, dok se ne dokaže suprotno, Danka Ilić je nestala devojčica, pre svega.
i ne mogu reći da je ubijena. Ono što smo govorili, a ispostavilo se da je tačno i u ovoj emisiji, sećate se, gde sam ju upozorila da može doći do promjena iskaza, da može doći do ove kontradiktornosti u slučaju, to se ispostavilo kao takvim. Kada govorimo o veštačenju i o biološkim tragovima, zaista reći ću to iz svoje perspektive na osnovu nekih svojih iskustava ili neiskustava pre svega, zavisi kako gledam, na osnovu njihovog opisa događaja. Kada govorimo da je dete plakalo, da je unešeno u auto, da je pritom davljeno, znači govorimo o prvoj izjavi osumnjičenih, bioloških tragova je moralo da bude. To nije samo krv, to je i suza, i tečnost iz usta, iz nosa, i taj neki proces koji prati, da kažem, takvu situaciju. Ali ovo sada i vremenski okvir koji nama pokazuje da prilikom brojnih veštačenja, kao što je moj sagovornik rekao, a bilo ih je preko 400, zahteva određeno vreme, nisu pronađeni biološki tragovi male Danke Ilić i na alatu koji je zapremljen iz kuća osumnjičenih, pronađeni su samo biološki tragovi životinjske krvi i u autu biološki trag jednog od osumnjičenih koji je mogao nastati prilikom povrede alata ili tih, da kažemo, nekih dešavanja koji su oni imali u okviru svoga posla. Jeste, baš tako. Ovaj slučaj poprima jedan takav intenzitet da zaista mi više na svaku informaciju koja nam dolazi sa bilo koje strane reagujemo sa rezervom. Jedina, da kažemo, prednost ovog slučaja je ta što se misli nadamo da je Danka živa. Verujem da proces istrage zaista posjeduje informacije koje nama nisu dostupne. Sama zatvorenost istrage to i zahteva, pre svega. I pravac u kome ću ja ići, zaista i brojni moji saradnici, stručnjaci i profesionalci, zaista kategorički smo dodali jedan zaključak da bez tela ne možemo reći da je Danka ubijena. Ona je samo jedna nestala devojčica gde se svi najiskrenije nadamo da je živa. I verujem da ćemo u nekom narednom periodu ponestaje vremena da razmišljamo realno, da verujem da će u nekom narednom periodu doći do određenih, da kažemo, promjena, saznanja i zaista se nadamo tome. Kao što ste rekli, ponestaje vremena. Ono što je takođe bilo u medijima prisutno jeste informacija da tužilaštvo ima rok od još 2 meseca da odluči o podizanju optužnice. I sada, evo, gospodine Božiću, se vratim na sve ovo što ste vi pričali. Rekli ste, nije potrebno da imamo DNK materijal kao dokaz, da smo imali i slučajeve gde to nije bilo neophodno, ali sada kada više nemamo ni to priznanje, kada je došlo... Pa, da, ali je takođe i negirano sve to što je rečeno. Kako se to onda računa u stvari? Pa to je ono njegovo prvo priznanje jednako ostaje važno, jednako, mislim, dominantnije u odnosu na ovo nepriznavanje. Čak i ako nema dokaza koji bi to potkrepili. Svima je jasno. Pa nije da nema dokaza. Dokaza ima o njihovom kretanju, boravku tamo gde je kad, koliko, zbog čega. I sve je to poklopivo sa onom pričom koja je prethodno bila o načinu kako su oni udarili dete unutra i tako dalje, šta su već drugo radili. Drugo, pričati o suzama i o potencijalnom isticanju nekog sadržaja iz ustiju je stvarno, kako da vam kažem, vrlo hrabro pričati na taj način. Dakle, ne možemo tako da pričamo i da pretpostavljamo da se nešto, da je moralo da se desi, da je bilo suza i tako dalje. Ne možemo tako da pričamo, zaista, bez verifikacije nekakve, ne možemo unapred da pričamo šta bi bilo, kad bi bilo i da tako rekonstruiš. Da, to nije njihovo priznanje. Ja razumem zašto i administrativno devojčica je zaista nestala. Da, nema tela i dalje. Pa dobro, to što nema tela, to nije neophodno opet da bi se neko osudio kad neko prizna za neko ubistvo na način kako je to učinjeno. To ne bi bilo ništa novo, bilo bi samo još jedno u nizu. To vam praktično sada dođe do nekakve vrste intelektualne sposobnosti u pravosuđu tih ljudi koji će to raditi i tužilaštva i suda. Oni imaju i suviše dokaza da bi se ovo dovelo na svoje mesto, da ima mesto ubistva. Naravno, nisam rekao da je, mislim, prisustvo DNK tragova ili druge vrste tragova, kažem, uvijek je kombinatorika neka. Nemamo pravilo, moramo da imamo ovoliko ovoga, ovoliko ovoga, da bismo to uradili. Ne. To je tako dinamično. Znači, jednostavno slučaj za slučaj ide. Ali svaka osoba koja za 3 godine njeno prisustvo ne bude verifikovano, proglašava se nestalo.
odnosno može se proglasiti i mrtvom. Ona je sada nestala, može se proglasiti i mrtvom. Dakle, mi ćemo i taj rok nekako doći u tu priču. I šta ćemo posle toga da radimo? Nade će se smanjiti. U ostalom, kako dete, zaista malo dete, u kojim uslovima da preživi? Da se nadamo da je helikopterom neko došao, preuzeo i odveo negde drugde. Mislim, to je stvarno u ambijentu gde imate jako malu dinamiku. Dobro, ali upoznati se sigurno sa tim nekim teorijama koje su prisutne u javnosti, gde je deti, na koji način mogu da završe. Pa pazite, ovo je prilika za razno razne psihijatrijske slučajeve. Ljudi sada dozvoljavaju sebi da pričaju šta god žele. Znate, imate na jednoj strani neke stvari koje nisu evidentno prisutne, nemate telo, nemate sad nekakve tragove. Sve ovo je otvoreno. Znači, može da se priča šta god hoćete. A samo ljudi koji to zaista rade, ne dozvoljavaju to sebi. Već su skoncentrisani na ono što postoji. Pa nije se onolika priča. Drugo, ja sam siguran da je postojala neka priča o tome da je telo sklonjeno negde u toj okolini. Nije policija krenula sa onolikim rovokopačima i pretragama iz čista mira. Ajmo da radimo nešto. Znači, ima tu neka priča. I s druge strane, mislim da nam je i suviše činjenica dostupno i iz istrage, i iz tužilačkog postupka i svega. Nema ni jedne činjenice koja u ovom trenutku nije dostupna javnosti. Ali mislite da je to dobra ili loša stvar za samo istragu? To je uredno. To je sasvim uredno. Nema šta da se krije. Na kraju krajeva, iz tih činjenica će proisteći optužnica koja će biti data sudu na potvrđivanje, da li će sud odmah potvrditi, neće, ili će kroz neko vreme to učiniti. Dobro, ali evo, uzimajući u obzir sve ovo što nam je do sada poznato, jel se može očekivati podizanje? Naravno, naravno, apsolutno. Apsolutno će biti podignuta i ja sam ubeđen da će okrivljeni biti osuđeni. Maja, da se vratimo na ovu priču u vezi sa priznanjem ubistva, pa nakon toga povlačenjem tog priznanja imali smo, dakle, s jedne strane to, a s druge opet problematično to što nema dokaza kada je reč o tome da se pronađe telo žrtve. Koliko su onda, evo i prema vašem mišljenju, teško dokazivi takvi zločini? Znate kako, prvo moramo da razumimo kada govorimo o nestalim licima. Tri godine nije rok da se neko proglasi. Tri meseca. Ili tri godine, zato što imamo brojne nestale i decu i žene, prvenstveno mlade, koji nisu proglašeni mrtvim, iako i porodici dalje tragaju za njima i to je jako važan moment da se naglasi. Druga sekvenca o kojoj govorimo o priznanju osumnjičenih, o načinu izvršenja dela, o daljem postupku nakon prvog izvršenja dela, to je udarac autom, o njegovom priznanju zločina, kao i što moj uvaženi sagovornik kaže da je njihovo priznanje važno, prvo priznanje ima dominaciju. U tom prvom priznanju apsolutno opisuje do detalja šta je urađeno ili nije, ali to priznanje vuče ove sledeće. Da je devojčica udrana autom, da je ubačena u pozadinski deo auta, da je plakala i da je ugušena. Da je on nju ugušio. Znači, plače devojčica, postoje suze. Samo ugušenje iziskuje određene... Ali ne iziskuje, pa ne znate ništa o tome. Ne iziskuje. Nemate kod zagušenja, nemate nastanak nekih sekreta i ekskreta. Zar nismo govorili o suzama? Zar sam osumnjičeni nije rekao da je devojčica plakala? Da li su suze biološki tragovi koji mogu ući DNK? I dokle su išle te suze? Jeste videli dokle su išle te suze? Kao i što su mnogi... Slivaju se niz lice, dođu do kose i to je završena stvar. Ali kako vi znate u kom je položaju devojčica ležala u autu? Mi to ne možemo da znamo, možemo da nagađemo. Brojni stručnjaci... Mislim da su rekli da su se stavili na leđa. I vi sada kontradiktorno odgovarate meni, ili ja vam kažem, ja ne mogu da pretpostavim ni vi u kom položaju ležala devojčica i da li su suze otišle u kosu ili su otišli ka donjem delu. Analiza i veštačenje je pokazala... Zanemarimo priču o suzama, koliko je došlo do udarca automobilom. Kako je moguće da onda u tom slučaju... Odakle, kad je dete obučeno, imate gole rukice, imate goli samo jedan deo lica. Taj kontakt sa automobilom nije bio u tom nekom predelu. Niti je bilo rane, niti je bilo krvi. Da je bilo sve, bi se to našlo na frontu automobilu. Pa to da, dakle, onda možemo čitavo priznanje da je... I po čitavom razvoju događaja taj udarac je bio slabog intenziteta. Ako je uopšte bilo udarca, a u tom što je veštačenje nije pronašlo
DNK tragove na autu, uz konsultaciju zaista sa pedijatrima i sa visokim stručnjacima koji zaista se bave, da kažem, konstitucijom deteta od ortopeda pa nadalje, bilo nam je potrebna informacija prilikom udarca deteta, pa i blažih tih nižih godina, gde sama koštana konstitucija je dosta fleksibilnija i u toj brzini ne može se, osim ako se ne pregazi dete, naneti neka veća šteta. Prvi okidač prilikom udarca čak i biciklom ili pada deteta je krv iz nosa. Znači, to je reč stručnjaka. Ma nije tačno uopšte. Onda vi obarate pa sve stručnjake, ali ja govorim... Pa naravno da obaram, pa pričaju ljudi koji o tome jako malo znaju, nažalost. Pedijatri, a ja to doktori. Svakog dana radim. U redu, ja sam se vodila stručnjacima koji su... Da, pa pazite. Znate kako, ja prosto, ne samo mi u našem poslu, moramo da konsultujemo ljude koji se bave nečim i da tražimo mišljenje njihove da bismo bilo šta izneli ovde. Recimo, to bi bilo isto kao kada bi neki veštak rekao kost neturuli, kost truli. Razumete. Prosto moramo biti objektivni, precizni i tačni, pogotovo u slučaju Danki Ilić, gde svi ljudi prati i žele informacije i žele objašnjenja i onda zaista se mora jako voditi računa o izlaganjima, razumete, šta govorite i kada želite da date rekonstrukciju nekog događaja, ne možete vi konsultovati samo advokata ili samo lekara ili samo veštaka ili samo neku osobu koja se bavi stručnom analizom, prosto mora postojati jedan tim jer mi svi snosimo odgovornost, razumete, kada nešto javno... Dobra, ali upravo zbog svih ovih oprečnih informacija u slučaju Danki Ilić, da li to dodatno još utiče na konfuziju u javnosti, na razne teorije koje onda nakon toga se raspiču? Zato što zaista postoje mnoge teorije zavere i u nekom momentu određena grupacija ljudi je dovela do toga da jedna reality varijanta, pokuša se jedna reality varijanta sa slučajem jedne nestale devojčice od 3 godine, razumete. Ono što je jako važno u cijelom ovom procesu nestanka Danki Ilića, ne možemo govoriti ubistva zaista i to ne dozvoljavamo sebi, pre svega kao roditelji, a onda i kao savjesni građani. Između ostalog, jako je važno pratiti uputstva, informacije koje nam dolaze sa stručne strane. Razumete? Jako je olako upadati u neka, da kažemo, predviđanja, nagađanja i govoriti neke stvari, ne bi li se to, ne bi li se neko osetio važnijim ili moćnim na nečim da može da predvidi događaj. Ono što je jako važno u ovom slučaju, pre svega je reći, da, mi imamo izjavu osumnjičenih da su, kako su i na koji način po njihovim navodima ubili dete. Nakon toga imamo potpuno suprotne izjave da oni dete nisu ni videli toga dana, da oni dete nisu ni udarili autom, a kamoli oduzeli život. Nakon toga... Njihovo pravo na odbranu i pretpostavljam da je rečeno na osnovu saveta advokata. Od samog starta, kada govorim da fokus treba biti na majku i na roditelje, ne govorimo o upiranju prstom. Osobe koje su poslednji put videle Danku moraju biti fokus cijelog tog slučaja. Jer su te iste osobe vidjeli okolinu. Razumete, vidjeli su apsolutno, su mogli da imaju, da kažemo, neku reakciju na ono što se dešavalo u tom momentu u njenoj blizini ili daljini Dankinoj. Znači, svaka osoba koja je bila u tom neposrednom delu je jako važan saradnik na ovom slučaju i svedok. I to je ono što moramo, onaj deo koji mi ne znamo i o kome možemo da nagađemo, ali smatram da je ispravno reći, foreznika telefona majke, foreznika telefona osumnjičenih, sama ta lokacija njihovog kretanja, su jako važni dokazi i jako važan, da kažemo, deo. To je sve i urađeno u prvim danima. Dobro, ali vi sada prebacujete fokus na njene roditelje, bukvalno kada su potencijalni neki krivci. Apsolutno ne. Ali to zaista nema nikakve veze sa onim što se desilo sa devojčicom. Ali gospodine, za taj period pre toga je važno i to je sve verifikovano. Vi pratite moje izlaganje. Ja pratim, ali ne znam otkud ideja da fokusirate praćenje telefona roditelja. Nemojte, molim vas. Pre svega, zbog nastanka slike Danke, a ja sam skrenula i deo gde je praćenje telefona i foreznika osumnjičenih. Vi, ukoliko imate sagovornika kao što sam ja, ja vas molim da pratite moje izlaganje kao ja vaše. Rekla sam bez upiranja prstom. Majka koja je dovela decu u taj kompleks je, kao što je se ispostavilo tačno, videla osumnjičene, morala je vidjeti još nekoga. Prosto sam taj vremenski okvir je majka propratila. I to su jako važne činjenice. Da li je bilo nekih aktivnosti koje ona primetila u tom delu? Znači osoba, da li je to majka, baba, deda, brat ili sestra ili otac, poslednje osobe koje vide dete koje je nestalo ili za kojim se traga, su ključni u celom procesu, jer vremenom nekada prosto čovjek u momentu stresa zaboravi neki deo događaja. I to je opravdano. Dobro, jeste. Feedback je nešto što može da se vrati u momentu da se neko seti nečega. I u ovakvim slučajima koji zaista ima veliki vakum,
svaka informacija u bilo kom vremenskom periodu je jako važna. Dobro, kako se uopšte posmatra na svedočenje i članova porodice i tih svedoka u okolini? Jer čini mi se da kada se počela čitava priča oko nestanka Danke Ilić, da mi zapravo jesmo imali u medijima te informacije, da su komšije ispitane, da su članovi porodice ispitani, roditelji i uopšte i šira familija na kraju kraja. Zato što kad nemate direktne svedoke, onda idete tako široko i morate te periferne ljude u čitavom događaju da nekako ispitate, da biste stvorili jednu dinamiku događaja. U ovom slučaju je kretanje i dinamika svih ljudi, pa i roditelja, verifikovana kroz vreme i kroz prostor. Znači, u ovom trenutku policija, sada već tužilaštvo, zna tačno ko je gde je bio i kom trenutku. I to je nešto što će biti jako važno u daljem postupku. Jednostavno, da je nekakav sukob bio najdirektnije karaktera, onda bi se ispitivali samo ti ljudi koji su najbliže bili u toj situaciji, nekolicina njih. Ovako, kad nemate nekakve značajne podatke, idete naširoko, ne biste li iz toga izvukli nekakav zaključak. Svi ti zaključci su jako važni u tom primarnom delu istrage. Već kasnije, znate šta, oni morate da svedete čitav slučaj na nešto što je evidentno i odbranjivo, znači nešto što možete da podržite, da imate dokaze. Naravno da su izjave, ja kažem, pa najčešće nedostaju izjave tih okrivljenih, gde oni neće da pričaju o tome. A ovde ste na prvu loptu, što bi se reklo još tamo u prvom tom postupku, dobili detaljnu izjavu šta i kako bi. Priznanje, tako reći. Priznanje, pa naravno. Nastavit ćemo razgovor i u vezi sa ovom temom, ali u ovom trenutku uključit ćemo u program i Igora Jurića i Centra za nestalu i zlostavljenu decu. Dobro jutro, gospodine Juriću, hvala što se uključujete u redakciju. Dobro jutro. Navršilo se 10 godina od ubistva vaše ćerke Tijane Jurić i svakako najveća tragedija za čoveka, verujem, je da izgubi dete, posebno na način na koji je ona stradala. Smatrate li, kao njen otac posle decenije od njenog stradanja, da je pravda zadovoljena tim hapšenjem i presudom kojom je ubica osuđena 40 godina zatvora? Pa kada je u pitanju stradalo dete, nema tu pravde i tu pravda ne može nikada da dobije neki pravi smisao svoj. Dakle, dete je izgubljeno, život jedan mladi je zaovek nestao, ali sa druge strane, ako gledam neku drugu stranu te tragedije, mislim da je Tijana dala mnogo toga ovom društvu i ta tragedija jeste pretvorena u jedan život. I to je ono što daje meni na kraju krajeva smisao za život, ali i celom društvu jednu poruku da moramo na drugi način da se borimo za decu, a ne da tražimo pravdu na sudu. Kada dođe do suda i do policije, onda je već kasno. Mi smo kao društvo opomenuti, ne samo u Tijaninom slučaju. Evo, sada vi govorite o Danki, ako se setimo i Anđeline i Lune i na kraju krajeva i devojčica iz Niša koja je oteta i koja je prošla kroz tešku patnju, znači da imamo mnogo toga da radimo i da treba da unapređujemo naše društvo i da preventivno delujemo, a da li je pravda zadovoljena, kakva god da je presuda, nije, i tu pravda nikad biti neće. Ali kao što ste i vi rekli, vi ste negde pronašli, pa mogu reći zapravo i svrhu i smisao da promenite nešto i u društvu nakon te tragedije koju ste doživjeli. Šta nakon 10 godina vidite kao možda najveću promenu koja je na neki način makar doprinala da se naša deca osjećaju bezbednije u društvu? Promena, najveću promenu vidim u tome što jesmo na drugi način počeli da gledamo problem seksualnog zlostavljanja dece, pedofiliju, problem nestanaka dece. Dakle, moramo priznati da je urađeno ipak mnogo i da danas, ako pričamo o seksualnom zlostavljanju od te 2014. godine do danas, zaista na jedan drugi način gledamo taj problem. Mnogo više govorimo o tome, postali smo svesni činjenice da mi nismo jedno društvo u kome se to ne dešava, naprotiv da je seksualno zlostavljanje dece i pedofilija, da je tu svugde oko nas i da je to jedna naša, nažalost, svakodnevnica. Zatim, kada govorimo o nestaloj deci, osim te 2015. godine, kada je promenjen zakon o policiji, gde smo
promenili način potrage u smislu da do tada je policija imala pravo da krene u potragu za detetom po svom nahođenju, od tada je to potpuno drugačije, a da ne pričam o tome da je prošle godine uveden sistem pronađi me. Dakle, i u tom problemu znamo mnogo više i to je nekako Tijana je tu najviše doprinela, ali da ne govorimo samo o tome, tek dolaze one stvari koje će promeniti naše društvo, to sam potpuno siguran, jer mnogo više ćemo raditi na problemu vršnjačkog nasilja, što je trenutno po meni jedan od naših najvećih problema kada govorimo kada govorimo o nasilju nad i među decom, i mnogo toga još. Dakle, Tijana je zaista mnogo uradila i pominjena svakog dana, ali da ne bude da samo govorimo o Tijani, to i ne smemo da radimo. Moja ideja jeste bila i motiv pokretanja ovako nečega upravo Tijanina tragedija, ali i zaista da ni jedno dete pa i Danko ne smemo da zaboravimo, jer vrlo brzo mi padamo u zaborav jer nam se dešavaju, nažalost, često neke tragedije i onda nam tragedije dece zapravo budu statistika. To je ono što ja ne smem i neću da dozvolim. Dobro, zbog vaše tragedije to sasvim sigurno ni ne možete da dozvolite. Sigurno sam da ne prođe ni dan, ni sata, možda ni minutu da ne pomislite na Tijanu. Šta vam je prva pomisao danas kada pomislite na nju? Svake godine to jeste zapravo sećanje na te dane potrage za Tijanom i taj moment saznanja da je ona, da ona više nije među nama, to je neminovno i često se sećamo svih tih detalja i uvek ide ono pitanje da li je moglo biti drugačije. I nažalost, koliko god da je urađeno i koliko god da je promenjeno, ja sam i moj život je dobio potpuno drugi smisao i zaista ne prođe momenata da jednostavno ne zamišljaš kako bi bilo dobro da je tu i da je sve sada onako kako smo želeli da bude. Dakle, jako, jako patim zbog toga što bi sada možda bio moment da razmišljamo o nekoj njenoj budućnosti, o završenom fakultetu, o tome kakva bi bila njena budućnost, sa kim bi ona živela i sklapala svoj mozaik, svog života, da li bi možda već tu bilo i neko unuče ili slično. I to su neki momenti koji su iz godine u godinu sve teži. I to je, uvek govorim, da je kada govorimo o kada izgubiš dete, onda je vreme najveći neprijatelj. To je potpuno definitivno i svaka godina je sve teža. Nekako u nekim drugim situacijama vreme, kažu, leči sve, ali u gubitku deteta je to potpuno suprotno, jer gledajući njene vršnjake, gledajući iz neke druge perspektive, onda to bude mnogo teže i zapravo to razmišljanje šta bi bilo kad bi bilo i gde bi ona bila danas je nešto što mnogo boli. Dobro. Kako komentarišete onda i ove najnovije informacije koje se tiču nestanka Danke Ilić, koje govore da nema DNK tragove male Danke na predmetima koji su forenzički veštačeni, a koji su pripadali osumnjičenima za ubistvo? Dakle, nema DNK, nema tela, javnost je svakako uznemirena i svaka vest koja se tiče nestanka Danke Ilić i tekako je propraćena i odjekuje u javnosti danima nakon toga. Kako vi vidite ovaj slučaj danas? Vidim tako da, bez obzira što kada smo se setimo tog prvog dana i same potrage i mi smo nekako svi bili, onako, svi građani su bili, mogu da kažem, zadovoljni kako je i taj teren pretražen, koliko je bilo službenika MUP-a i službe gorske spasavanja na terenu, da je to rađeno onako jako dobro i temeljno, definitivno je negde u toj slagalici negde je nešto nedostajalo i tu je, čini mi se, napravljen propust koji je danas jako teško ispraviti. Lično smatram da bi trebalo da se uradi potpuna rekonstrukcija samog događaja, tačnije da bi bilo dobro da se analizira kompletna sama potraga,
a mislim da, da bi sada možda bio i moment da se, da se uradi i poligrafsko testiranje sa članovima porodice. Neki od članova porodice zbog tada situacije nisu ni mogli da budu podvrgnuti poligrafu. Možda ne bi bilo loše da se sada uradi opet isto, da svi prođu opet kroz, kroz pitanja ljudi koji su stručni u tome i da se kompletna rekonstrukcija događaja opet uradi. Nažalost, rekao sam da, da ovo može zauvek da ostane misterija i to je ono što me plaši. Teško ćemo doći do, do prave istine posle ovoliko vremena, ali ono što opet daje tu neku drugu nadu, bez obzira što je jako mala i to su minimalni procenti, ostaje nada da ćemo možda videti Danku živu. I to je ono što, što nas drži u nekoj neizvesnosti, ali bilo bi jako loše, bez obzira kakav je ishod, da, ne ima, da nemamo pravu istinu i da nemamo te krunske dokaze koji mogu da potvrde ono što o čemu se danas govori ili nešto drugo. Šta god daje, ali da bude prava istina, jer samo prava istina može da smiri javnost u ovom momentu koja je potpuno zabrinuta zbog tog slučaja i generalno svaki roditelj ne može da bude miran ako nije siguran gde će mu dete, šta će se detetu desiti ako izađe na ulicu, jer govorimo ipak o jednom malom naselju, jednom mestu gde nema mnogo ljudi, a desi se o nestanak deteta i potpuno misteriozna stvar da jednostavno deteta nema, nema tela, nema nikakvog dokaza da je dete ubijeno, kako se priča, i to može da bude jako veliki problem za naše društvo. Upravo tako, čak i ako dobijemo taj pravni epilog čitavog ovog slučaja, a ne pronađe se telo, opet se ostavlja prostor za sve ove dalje spekulacije. Hvala vam, gospodine Juriću, mnogo što ste se uključili u naš program ovoga jutra. Evo, spomenuo sad gospodin Jurić to poligrafsko testiranje koje uvek u ovako komplikovanim slučajevima na kraju se iskoristi kao neki kec iz rukava. Koliko je to zapravo bitno za istragu ili razrešavanje ovakvih slučajeva? Poligrafsko ispitivanje nema snagu dokaza. Ima, da kažem, jedan usmerivački karakter. Može da bude korisno, ali, nažalost, bilo je i mnogo slučajeva gde su okrivljeni prošli poligrafska ispitivanja i nisu otkriveni. Dakle, suštinski, pored tog metodološkog pristupa, postoji i taj jedan lični deo učešća u čitavoj metodologiji, a to je stav ispitivača i njegova sposobnost da nešto uradi i, naravno, osoba koja se ispituje. Dovoljno da te osobe uzmu određenu grupu sedativa, malčice, nečega i da čitava njihova izlaganja budu sasvim, sasvim drugačije. I da ona nemaju, jednostavno ne možete da dođete do njih. Drugo, imate i ljude koji su apsolutno, pripadaju grupi ljudi koji se ne poligrafišu, odnosno ne vrše se ispitivanja. Tako da, i šta god da bude, može da bude korisno, ne kažem, ali ne bih se sada složio sa idejom da je, pošto vidim da je u izjavi gospodina Jurića bilo spominjanja rodbine iz prvog kruga, da se sada ponovo poligrafišu. Mislim, ovako, sa jedne tačke, sa tom moralno vidnom smislu, mislim da bi bilo previše. Pored svega što im se desilo, još ih stavljati ponovo na poligraf. Majo, ovo, ukoliko dođemo i do nekakvog pravnog epiloga ove priče, kao što sam sada zaključila i sa gospodinom Jurićem, ukoliko se ne pronađe telo, i dalje se ostavlja prostor za sve ove teorije koje su i danas prisutne. Ali ukoliko se ovaj slučaj na neki način ipak i ne reši na kraju, da li to vodi zapravo u sumnjanje u instituciju, u preispitivanje čitave istrage, u onda dalje raspetljavanje tog klupka ko je šta uradio i da li je sve urađeno da bi se razrešio ovaj slučaj? Znate kako, kao i od prvog dana nestanke Danke Ilić, imate grupaciju koja sumnja institucije, imate deo koji podržava institucije i deo koji ima svoju teoriju zavere. Toga će biti uvek. Da li je to prilično opasno? Jeste. Bez obzira na ishod, toga će biti uvek, kao i kada je govoreno da se potraga za Dankom Ilić radi po instrukcijama nadležnih organa, imate deo ljudi koji tu nije poslušao, da se razumemo. I taj deo je pre svega jako važan zbog roditelja. Zbog svih nas koji smo roditelji, jer opet kada jedno dete nestane i vi ne znate gde je, ne postoji telo da dokaže neka određena priznanja, ne postoji informacija gde može biti, svaki roditelj
u našoj zemlji ima tu jednu brigu u sebi koja zaista ne može biti, ne može doći do neke smirenosti, jer bez obzira na sve, to su naša deca. Znači, sva deca, to su naša deca. Ono što je jako važno kada govorimo u slučaju nestanka Danke Ilić, o nestanku jednog malog deteta, opet ću se vratiti na početak. Na kom mestu, u kakvom prostoru, uvek ću se vraćati na početak. Dokle god ne budemo imali završnicu ovoga, kao što je gospodin Igor Jurić rekao, i svi smo mi kao roditelji zahvalni na svemu što radi za našu decu, a pre svega on je svojom tragedijom doprineo primjerom kao roditelji da deca i nestala deca i deca koja su izgubila život neće i ne trebaju biti zaboravljena. Ono što je jako važno da se vratim na slučaj Danke Ilić, sada u ovom momentu, kao i na samom početku, smatram da proces istrage, tužilaštva, institucija, MUP-a, policije, zaista treba koristiti sve metode za koje stručni, kompetentni ljudi iz navedenih institucija smatraju da su potrebne i da mogu doprineti razrešenju ove jedne misterije, ovog jednog vakum prostora, zaista gde smo svi zabrinuti, treba da se primene. Pa čak to značilo da se i poligrafska ispitivanja ponovno vrate. Jer možda baš je neki vremenski okvir dovede do nekih određenih promjena i do nekih najbanalnijih saznanja koji opet mogu biti značajni. Zašto govorim o najmanjim saznanjima, o možda nekim nebitnim svedočenjima za nekoga? U ovakvim slučajima svaka informacija i ona najmanja je nekada najveća. I to je ono čega trebamo da se držimo i svaku metodologiju naših, opet ponavljam, naših nadležnih institucija, tužilaštva, MUP-a, policije, za koju smatraju da može dati bilo kakav efekat, apsolutno podržavam. I samo za kraj, evo i gospodin Jurić i vi ste sada podsjetili na neke slučajeve iz prošlosti koji su se dešavali i čini se da ne idemo ka tome da ih ima mnogo manje u budućnosti, živimo u vrlo okrutnom svetu po svemu sudeći, ali također imamo i jednu dozu možda i neodgovornosti roditelja u ovom trenutku. Pa bih voljela samo za kraj da negde pošaljemo i apel u vezi sa tim, da samo budemo svesni u kakvom svetu živimo i koliko je potrebno da budemo prisutni kao roditelji. Gospodin Jurić je pomenuo vršnjačko nasilje. I kada me zaista pitaju šta je osnov bezbednosti deteta, roditelj pre svega. Pre svega roditelj. Gospodin Jurić je pomenuo vršnjačko nasilje. Nasilje na decu. Znači bilo koji oblik nasilja. Od najranijeg detinjstva vi konstruišete buduću osobu koju će izrasti to dete. Znači ako je dete gledalo nasilje, feedback njegovog života ili flashback, ako neko kaže, ili feedback, će eskalirati u nekom momentu. Ako je dete zlostavljeno u školi, kod kuće, ono će primeniti taj metod ponašanja u svom životu, pre ili kasnije. Zato je važno tu konstrukciju ličnosti, tu anomaličnu pojavu koju zovemo nasilje, pa čak i vršnjačko, apsolutno preventirati i raditi na prevenciji u cilju suzbijanja od najranijeg doba. I kada akcentujemo roditelje kao najvažniji faktor u bezbednosti deteta, to tako i mislimo. Roditelj, pogotovo kod dece nižih kvalitetskih godina, je jako odgovoran gde vodi svoje dete, da li je područje bezbedno, da li je dete bezbedno na bazenu, da li je voda prilagođene dubine, da li mu je na oku. Sav taj opseg bezbednosti deteta, pogotovo nižih kvalitetskih godina, je isključivo na roditelju.